profesor Učka i za ovakav sastav može slobodno da se kaže da je na zahtev gledalaca obzirom na rejting od prošle emisije koja je bila u vrlo sličnom sastavu. Naše pravo na lečenje upućuje nas samo u jednom pravcu i u strahu od onog najgoreg i najčešće slušamo sve što nam se kaže. Vrlo često smo zbunjeni i tražimo drugo mišljenje, onda umjesto da znamo više i da smo sigurnije i znamo sve manje, poslednje čemu verujemo je ono što je najjeftinije, ono što je najpristupačnije i ne oslanjamo se na nešto što je tako lako dostupno. Alternativna medicina ili bilo koji vid lečenja koji se nalazi van doma zdravlja, van našeg sistema zdravstva, jeste klizav teren i vrlo opasan, koliko za pacijente, toliko i za ljude koji se time bave. Kod nas je ekipa koja je svako na svoj način vrlo proverena. Bogdan Todorov, dobri dan Bogdane, još jednom. Dobar dan, hvala. Ljudi neprestano zovu za vas. Znači, nema hvala što ste me zvali. Toliko interesovanje, toliko poverenja ulivate, da li zbog toga što ste, imate veliko znanje iza sebe iz oblasti fizike, da li to što ste prvo primenili na sebi, da li je u pitanju broj ozdravljenih ljudi, ne znam, ali znam koliko ljudi zove da se raspita za vas i vašu metodu. Da li onda to čini vaš svaki dan? Je li to radni dan? Pa skoro, samo ja nedeljom i praznicima crvenim slovom ne radim, uslovno rečeno, iako sam penzioner, ne primam ljude, mislim, u tom smislu ne radim, a ovo ja kažem šta mogu, a šta ne mogu, ne budim ljudima lažne nade i kada dođu kod mene, ako je nešto na granici, ja kažem koliko je do sada prema nekim mojim iskustvima i drugih bilo procenata uspešnosti. Tako da ako se nešto dešava, telefon mi je uvek otvoren, ljudi se javljaju kako se razvija to što smo bili razgovarali i šta se dešava. Ako nešto nisu razumeli, dodatno dajem informacije. Tako da uvek smo u toku, nema problema da me dobiju na telefon, mada imam sada novi mobilni kojim baš ne urukujem najbolje. I onda kada nakupit sam gomila poziva posle vaših emisija, onda moram rukom da prepišem, to je to elektronska, da bi mogo da odgovorim. Jer ako odgovorim jednome, ono obriše sve ostale. Tako da ljudi se ne ljute da nisam teo da odgovorim dok ne prepišem, ne mogu da im odgovorim. Ne mogu automatski na tom novom telefonu. Mnogo se očekuje od vas. I to je još jedan segment naše emisije. Treba ogromno samopouzdanje da bi čovek uzeo u ruke ono što je najdragocenije, a to je tuđe zdravlje. Nataša Pusova, dobar dan. Dobar dan. Vi ste nam došli iz... Ja sam iz Skoplja, Makedonija. Treći put sam već ovdje u vaš Happy televiziju. Hvala što ste me pozvali. I također opet na veliko interesovanje naših gledalaca. Poverenje se stiče ako neko iz najveće muke najviše sazna i prvo primeni na sebi, pa onda posle toga ide jedan određeni broj ljudi koji se izleče, jedan uzorak koji ne može da bude mali. Koja je bila vaša dijagnoza? Moja dijagnoza je bila Hodgkin limfom i osteosarkom, koje sam se spasila, sad sam napravila već 9 godina. Kako se to zove po srpsku? Mi sigurno imamo neki narodni izraz za te autoimune bolesti. Pa, dijagnoza je ista svugda. Ista? Da, Hodgkin limfom i osteosarkom je ista. Tako da, drago mi je što sam izlečila sebe i drago mi je što imam puno i u Srbiju, tako da Srbija mi je, posle Makedonija, druga matična zemlja. Kako su počeli vas da leče? Pa, počela operacija kad su vidjeli da je puno zahvaćeno. Onda su rekli da je prekasno za sve i onda su me zatvorili i rekli da ću da živim 1 do 3 mjeseca. I onda je doktor, hematolog, rekao da je prekasno da se bilo šta uključi, ali pošto su mi porodica lekari pa su se nahvatili da primim i hemoterapije. Pošla sam na hemoterapiju, ali nisam mogla da ih izdržim. Bili su mnogo teški sa povraćanja. Mjeseci i po dana nisam mogla da stajem od krevet, nisam hodala. To su bile velike muke. I onda, posle 4. hemoterapije, ja sam rekla stop. Krečna voda sam počela odmah posle operacije. Kako ste vi saznali za krečnu vodu? Pa došao moj prijatelj iz Turske i njegova baka je lečila sa krečnom vodom. Znači, ona pravi pH vrednost na organizam. Čisti pravi baznu sredinu, čisti organizam, creva sred. Znači, izbacila sam samo šećer iz upotrebe, znači bilo kakav. To je i voćni, znači bilo kakav šećer treba da se iskući u ishranu i počela sam sa krečnom vodom. Tako da nije mi problem, pošto ja voći ne jedem. Krompir isto ne treba da se jede. Pa posle 3-4 mjeseci ja sam bila sve bolje i bolje.
kad je prošlo, pre da prođe godinu dana. Znači, vi ste već prekoračili ono što su vam predviđali lekari. Da. Znači, ja kad sam išla na one kontrole za krvne slike, oni su se malte ne čudili kako je moguće. Pošto osteosarkom je jedna od najstrašnijih, neizlečljiva bolest koja se umire. Ja nemam 3 rebra na sebe, deo pola plućno, krilo levo i limfne žlezde su mi otkinute. Znači, imam rupu, to se vidi i osjeća i kad dišem, ono, pulsira. Ali sam živa, zdrava i prava, evo me. Koliko je prošlo tada? 9 godina. 9 godina. Sa nama je Ale Nazarić. Ova emisija ne može da prođe bez vas. Ja mislim da ste trenutno najpopularniji. Kada se pomene alternativa, Ale Nazarić je negde prvo ime koje nam padne na pamet. Da li imate strah u toga šta vam sve ljudi poveravaju? Posebno u momentima kada neko dođe i dovede vam dete. Pa, naravno da imam strah. Mislim, nemam strah u tom smislu da ću ja nešto da pogriješim daleko od toga, nego imam strah za sve ljude koji su bolesni. Kao što sam imao strah i za sebe, tako sam imao strah i imam dan danas strah za druge ljude. Kroz moju metodu ja pod punom krivičnom i materijalnom odgovornošću ću svakom potpisati da moji proizvodi su bukvalno nešto što nema ni jednu nuspojavu. Ali to su proizvodi, Alene. Ljudi hoće vas. Naravno. Dakle, kada traže, oni prvo traže vaš broj telefona, gdje da vas nađu, kako da vas upoznaju i pretpostavljam da tog momenta kreće. Mi se svi trudimo da ostavimo snažan utisak na lekara, ubeđeni da nam neće posvetiti punu pažnju. Ja ne mogu da zamislim kako izgleda trenutak, poslednja instanca, kada dođu kod vas i pokušavaju da kupe ili da dobiju vašu pažnju, da vas mole, da pomognete i to za ono što je negde najvažnije i najstrašnije. Ali nemate u tom momentu strah? Nemam. Nemam. Ja sam onaj šaljivđija po prirodi inače. I volim da kroz taj razgovor da se zrači osmijehom, bez obzira koliko je teška situacija. I ja shvatam ozbiljnost situacije zato što sam ja prošao kroz to i znam vrlo dobro šta je strah od umiranja, znam vrlo dobro šta je dijagnoza kada te svi otpišu i znam šta je liječenje na pravi ispravan način za koji ja smatram da jeste pravi ispravan način. A ste vratili nekada nekoga? Kako mislite? Ne mogu da ti pomognem. Da. Da, bilo je slučajeva, ne direktno njima, ali članovima familije, kada zaista, znate kako, nemam ja čarobni štapić u ruci. Postoje stvari koje, kad ljudi dođu baš prekasno i kada se zaista ne može ništa uraditi. Ono što se kaže, nisam ja ni Bog, niti odlučujem ko će kada otići i da li se desi čudo ili ne. Jer samo Gospod Bog zna zaista kad nam je taj sudnji dan, ali... Da, bilo je slučajeva kada zaista ne mogu. Sa druge strane, vrlo je lako ljudima da vama sude. Dakle, užasno burne reakcije. Ima onih prilično licemernih koji će vas kritikovati i prevrtati očima na svaki vid medicine koji nije povezan sa našim zdravstvenim sistemom, a sa druge strane pitaju za vaš broj i malte ne po mraku krišom traže vas. Komentari su vrlo neprijatni, treba živjeti sa tim. Vidite, ja više ne slušam komentare, apsolutno. I ljudi koji me ne poznaju pričaju takve stvari. Oni koji me zaista poznaju i koji me upoznaju u međuvremenu promijene apsolutno sliku, zato što ja nisam neko ko će da im da zaista neku lažnu nadu, ko će da im obećava čudesna izlječenja i tako dalje. Ja smatram kad već čovjek prođe sve muke, da kažem pakao, i kada medicina digne ruke od njega, vrijedi pokušati na prirodan način. I zato se baš i zalažem da imamo pravo na izbor liječenja. Ja sam evo i donio, pošto prošli put nisam u emisiji, donio sam, meni se ovdje u Srbiji neke su bile prijave i tako dalje, koje su i to su novinari iskoristili. Znate šta boli u životu? Boli kada vas neko nazove šarlatanom, prevarantom,
to pišu, a nemaju apsolutno ni jedan dokaz za to. Ali ne, jedno je šarlatan i prevarant koji ukrade 100.000 evra ili milion ili 100 miliona, drugo je šarlatan i prevarant koji se bavi životom onih koje najviše volimo. Tako je. Vi ste to okusili i to upravo ti papiri zbog toga svega i postoje, da nisu postojale te tužbe i da ne znate kako izgleda policijska stanica, vi te papire verovatno ne bi ni imali, nego bi se bavili onim što vam je struka, što vam je cilj. Naravno, vidite, ja ovde imam moj preparat koji je Ganoderma lucidum ulje iz spora i ovo je dozvola Ministarstva zdravlja, uvjerenje Zavoda za javno zdravlje, ugovor o poslovnoj tečkoj saradnji sa farmaceutskim fakultetom. Znači, ja radim sve po pravilima i propisima. Ali tu se pominje još jedna reč, a to je da uz te preparate za koju imate dozvolu i koji su proverenog sastava i eventualno nekog kvaliteta, postoji i jedna vrsta dozvole za vid alternativnog lečenja. Tako je. Šta to znači? Pa evo ovako, ja ću pročitati sad ukratko ovako. Ja imam pravo, znači država Srbija, evo to je dozvolila država Srbija, kaže... Ja sam osnivač fondacije koja ima po statutu djelatnosti fondacije da protežira, znači ide dalje. Jedan od osnovnih ciljeva i djelatnosti fondacije je širenje svijesti kod ljudi o mogućnostima izlečenja kroz terapiju proizvodima dobijenim od biljaka i kroz metode alternativne medicine, kao i organizovanje humanitarnih akcija. Sad čekajte, metode alternativne medicine. Koje metode alternativne medicine vi primenjujete? Prirodna medicina. Znači, liječenje biljkama, ništa drugo. Jeste, nije ništa drugo. Vi ste u direktnom kontaktu sa pacijentima. Tu ima i molitve, ima i drugo psihološki faktor. Pa li to spada u alternativu? Da vam kažem, pa ne, to je jedan ciklus prirode. Znači, gospoda Boga je sad, vidite ovako, ja ću sad da odmah kažem da bude svima jasno. Ja, ako je grijeh pomoliti se Bogu za nečije zdravlje, onda sam najveći grešnik na svijetu. I drugo, Isus kada je hodio planetom zemljom, je li tako, nije završio nikakvu medicinu, a liječio je od svih bolesti. Po tim laicima, ljudima koji zaista osuđuju takav način liječenja, ja bi predložio onda da zamolimo Isusa da se vrati u materijalan oblik iz duhovnog svijeta i da mu sudimo za nadriljekarstvo i nadriapotekarstvo kao što se sudi pravednim ljudima i nemamo pravo na izbor liječenja. I samo da završim ako mogu. Kao i organizovanje humanitarnih akcija radi pribavljanja financijskih sredstava za pomoć djeci oboliloj od malignih bolesti i bolesti nervnog sistema. Znači, ja ne radim ništa mimo zakona. Za taj oblik egzorcizma, što kažu, pa postoji zato sertifikat priznat u Evropskoj uniji. Dobiven na osnovu izlečenja ljudi, na osnovu stanja ljudi. Gledajte ovako. Ja evo predlažem, pošto sam i prošli put rekao da sam zabranjen svuda, na svim mogućim televizijama, medijima, novinama i tako dalje. Gledajte ovo, pošto sam ja neki šarlatan, prevarant i sve ostalo, i evo javno iznosim, kažem, slobodno nije problem, dođite da vidite dokazi. A šta su dokazi? Ja sam živi dokaz, ova žena je živi dokaz, ova žena je živi dokaz, što ćete vidjeti, ova gospođa je živi dokaz, njen brat je živi dokaz, ljudi koji su ozdravili na prirodan način, a bili su otpisani od strane konvencionalne medicine. Milena Ibrić, dobar dan. Kako ste? Dobro. A kako ste bili? Loše. Koja je vaša dijagnoza? Ja sam imala puno bešika tumora. Puna bešika tumora? Kako ste došli do toga? Kako ste saznali to? Pretpostavljam da ste imali... Imala sam obilno krvarenje. Kroz mokraću, pretpostavljam? Da, da. Je li odmah dijagnostikovan tumor u bešici? Da, bila sam na VMA, primala sam transfuziju krvi i urolog me poslao da se javim u gradsku bolnicu kod svog urologa. Ja sam otišla tamo kad sam uradili cistoskopiju, rekao mi je hitno u bolnicu. Tu sam dobila još 10 transfuzijalne boce krvi da bi me posle operisali. I posle 2 meseca, kad sam se javila na kontrolu, na sledeći pregled, je bilo da imam još pola bešike tumora.
otešla sam u decembru ponovo na operaciju. Operisali su mi i rekli da imam još tumora. Kad sam otišla dalje na ispitivanje, doktor mi je rekao mora bešika da se vadi. Kako se funkcioniše bez bešike? Što znači vaditi bešiku? Pa izvadi se bešika i onda se ugrađuje veštačka, s tim što mora kateter normalno da se nosi. I ja nisam znala, jer meni to doktor nije objasnio ništa. Ja sam pitala mog urologa u Euromediku šta znači vađenje i kako je vađenje bešike. On je meni rekao mnogo teška operacija, još teži oporavak, s tim što normalno kateter ti sleduje celog života. Jeste pristali na tu operaciju? Ne. Šta ste uradili? Pa ništa. Onda sam pročitala za doktora Alena Azrića. Otišla sam kod njega. Čekajte, ljudi kada čitaju na internetu ili bilo koju štampu ili kada gledaju televiziju, vi vidite, pa mogu da kažem, stotine, ali najmanje desetine ljudi koji obećavaju da će da leče sodom bikarbonom, koji će da leče biljnim preparatima, koji će da... I tu postoji alternativna medicina, je beskrajna. Kako ste baš Alena izdvojili? Zato što meni je posle urađenog CT-a rekao doktor da je karcinom bešike. I s obzirom da sam čitala o doktoru Alenu Azariću, čitala sam dosta komentara od izlečenih pacijenata, jer bolesnik kad čuje za nekog, onda i kad je bolestan hvata se za najmanju slančicu. Vi imate malo dete? Da. I vama pretpostavljam da je cilj da budete živi i zdravi dok on ne stasa. Normalno. Normalno, zato i nisam htela da odem, jer to je za mene otpisano od lekara, čim vadite bubre, mora da vadi bešiku, tako da ja nisam na to pristala. Pročitala sam za doktora Alena Azarića, raspitala se kako mogu da dođem do njega. Rekli su mi da se ističe kad ima predavanje kod njega, otišla sam sa nalazom, porazgovarala s njim i on mi je rekao da može. Onda sam uzimala te njegove preparate, dijete i hvala Bogu. Posle toga sam uradila tri ultrazvuka u Euromediku gde nemam ništa u bešici. Ipak postoji jedan moment kada morate da prelomite i da odete na prvu kontrolu i da kažete, ne znam da li ste bili na hemioterapiji, kojde i tako dalje, i vi da kažete ne, ja sam išla kod Alena Azarića. Tu idemo na prvu prepreku gde naši lekari, da, posumljaju i u naš zdrav razum i već vas tretiraju drugačije ili bilo toga. Ja sam rekla da sam bila kod doktora Alena Azarića, oni su mi rekli mi ne znamo njega i vaše je odluka. Da. Ali oni dalje realno, osim nekih kontrola i novih nalaza, redko kad pristaju da učestvuju u tome. Sa nama je Gordana Dragić. Gordana, dobar dan. Dobar dan. Neverovatno koliko je interesovanje za nešto poznato vekovima. Govorimo o zeolitu. Srbija je vrlo bogata zeolitom i o tome se malo priča, posebno zato što je dostupan i nije skup. I to je ovo sa početka emisije, kada sam rekla da mi ne verujemo jeftinim stvarima i ne verujemo u izlečenje iz prirode i tako dalje, obzirom da smo zatrovani hemijom. Najveći borac protiv hemije i metala jeste zeolit. Vi ste nama doneli jedan, da kažem, prvo sjajan dizajn. To su gromade, jel, kockice, kamenčići. To je prirodno rezani zeolit i to je eko upijač, a o njegovim dejstvima ćemo nešto malo kasnije. Htela sam prvo da kažem da istina, iskrenost uvek pronađe put do ljudskog srca, da ljude ne možete prevariti i da oni jednostavno se rukovode svojom intuicijom koja jeste zapravo Božja azbuka i ko ume da je čita, ona je nepogrešivi vodič u životu. Teorija isceljenja je vrlo, vrlo jednostavna i lečiti se treba i lečiti se može. I bolesti se mora mudro pristupiti. Bolesti se mora mudro pristupiti. Znači, ne bezbrižno je posmatrati, ali ne treba se bolesti plašiti. Božja apoteka nam je dala mnogo Božjih darova koji se nalaze svuda oko nas, ali ljudi nemaju znanje. Zato jesmo danas ovde da kažemo dobru vest i da kažemo istinu informaciju. Ko vlada informacijom, vlada svakako i situacijom. Ali realnost je takva da sve
sve što je zaista lekovito i što pomaže i na što telo reaguje, jeste dostupno, jeste prosto, jeste efikasno, nalazi se svuda oko nas. U Nostradamusovim proročanstvima je najavljeno otkriće, i to mogu svi da provere i da pročitaju i na internetu i u knjizi Nostradamusovih proročanstava, gde je rečeno da će se u poslednjim danima ovih smutnih vremena pojaviti kamen koji će lečiti sve bolesti. Zatim naš čuveni travar, deda Jovan sa Romanije, deda Jova, takođe pričao o zeolitu, ali tada niko nije slušao njegove reči. I mnogi ljudi, da kažem, proroci u drugim zemljama, takođe su pričali o zeolitu, a priča o zeolitu je stara koliko i ljudski rod, jer sama starost zeolita datira 15 miliona godina. I Atlantida, kao što sam već ranije rekla, je cela počivala i drevna civilizacija. Ajmo sad od proroka i od proročanstava do savremenih laboratorija. Dakle, zeolit u zapadnim zemljama se nalazi u prvoj pomoći svakog vojnika. U Rusiji je čitav jedan teren posle nuklearne katastrofe zasut zeolitom kako bi se osposobio koliko toliko za život. U Srbiji, međutim, postoji zeolit, čak se tretira kao najkvalitetniji na svetu. A koga koristi i kog je porekla taj zeolit koji vi koristite? Ovaj zeolit nalazi se, znači iskopine su, znači rudnici su u oblasti Kruševca, teritorija grada Kruševca, Jablanica 1, Jablanica 2, Jablanica 3, znači apsolutno srpski proizvod, iskopava se sa dubine 18 metara. Vrlo je važno klimatsko područje, znači vrlo je važna dubina sa koje se iskopava i vrlo je važno da se 35 cm površinskog sloja zemlje mora skinuti i odstraniti, zato što zeolit, kao što kupi sve iz ljudskog tela, tako kupi radijaciju i sve ostalo i znači iz prirode. I jako je bitno da je to jedini lek protiv radijacije, jedini lek u prirodi koji efikasno eliminiše teške metale. I jako je bitno zato što nijedan doktor nikada ne upućuje pacijente da ispita krv i organizam, nivo znači teških metala u organizmu. A oni su izazivači najtežih mogućih bolesti. Znači tu mislim na živu, na kadmijum, talijum, arsen. Arsen je, voda nam je prepuna za piće arsena, sa kojim pogotovo u Vojvodini ne mogu da izađu na kraj, već 30... Znači čistoća vode u Banatu pogotovo se izjednačava sa mutnom, prljavom rekom. Znači to je rečna čistoća, znači to uopšte nije čak više ni za pranje. Samo kad pričamo o vodi koja je neizostavna, voda, vazduh, znači... Ali Gordana, počeli su da koriste i poljoprivrednici... Primena zeolita zaista je neograničena i trebalo bi nam mnogo emisija da kažemo sve. Znači, postoji projekat u kome sam navela da se izbacuje upotreba herbicida, pesticida, insekticida. Znači, ako nastavimo sa ovakvim tretiranjem zemljišta, pogotovo u Vojvodini, za 3 do 5 godina mi ćemo imati potpuno jalovu zemlju, da će biti gline i krečnjak. Bićemo željni da vidimo žitno polje ako ovako nastavimo sa primenom hemije. Znači, apsolutno da bi dobili u tom lancu ishrane zdravu hranu, zdrave ljude, da bi poboljšali kvalitet života i kvalitet zdravlja. Jer ishrana znači dobro zdravlje znači dugovečnost, a dugovečnost znači život u Bogu. Tako da, znači, mi moramo krenuti od prečišćavanja vode. Imamo, znači, filtere za prečišćavanje vode arterskih bunara i pijaćih i stajaćih. Zeolice stavlja u ribnjake za prečišćavanje ribnjaka i bolje kvalitete ribe. Ali vi znate da neki stočari koriste zeolit u ishrani kako bi meso prodavali kao organsko, zato što na testiranjima prolazi kao organsko. A nijedan lekara ne može da prime, znači nijedan farmer koji je proizvođač mleka ne može da preda mleko u mlekaru ukoliko ne upotrebljava zeolit. Znači, on je najefikasniji u eliminaciji aflatoksina i mikotoksina. Druga stvar, zamenjuje apsolutno koncentrate u ishrani, ali poljoprivredne apoteke, veterinarske stanice neće da drže zeolit jer im se ne isplati zato što je jeftin i zato što ide 1 kg na 100 kg hrane. Znači koncentracije apsolutno izbacuju. Stave se žitarice i 1 kg zeolita na 100 kg hrane, imate zdravu hranu. Onda primjena u ishrani kao mineralno đubrivo, znači u zemlju se ne stavlja MAP, ne stavlja se urea, znači dovoljno je stajsko đubrivo kao što su nekada naši preci to radili i stavlja se granulirani zeolit i biljka, čisti se i biljka i sav prostor oko biljke i mi dobijamo zdravu hranu koju možemo da jedemo bez da kažem, pranja bukvalno i bez, znači, sa ljuskom zajedno, potpuno zdravu hranu.
Jasno. Ima još tu primjene načina. Imamo kratak pregled najvažnijih vesti i onda počinjemo da upućujemo ljude na to kako i na koji način, tačnije da im pojasnimo, funkcionišu vaše metode lečenja i ono što je možda važnije, a to je sa čim se vi srećete na putu ka pacijentima, tačnije pacijenata ka vama. Bogdane, vi se bavite fizikom. Hoćete vi nama da objasnite prvo neverovatna energija kada se sastavi ovaj krug ljudi i vi imate tu energiju da ste svima simpatični, da vam svi veruju, ali da to nema ni trunku šale, da je u pitanju vrlo ozbiljna bolest koju vi lečite. Ali moguće da ljudi sopstvenom energijom mogu da pomognu drugom čoveku? Da, samo ja ću sada da li upotrebiti ili zloupotrebiti da ispričam moj slučaj šta se meni desilo da sam ja bio uslovno rečeno pacijent. Pre 3 godine dobio sam voucher za Vrnjačku banju za pansion Vuk. Vlasnik Vuka je ujedno imao i turističku agenciju i jednog petka nas je vodio tako da švrljamo malo po okolini Vrnjačke banje. Završnica je bila u jednom seocetu vrlo zanimljivog imena gde sam zaboravio ime, u kome je bila crkva sa 2 monahinje i on je imao status manastira. Mi smo prisustvovali večernjem. A šta je bilo prethodilo tome? Mesec i po dana pre toga, to je bio početak septembra, kratke pantalone, kratki rukavi, ja sam dobio neku alergiju, vrlo atipičnu. Ujutru kad se probudim, ja sam sav osut ko šugav, spreda, vide se noge, vide se ruke, da idem sad u dugačkim pantalonama i sve ostalo mi, naravno, teram po svome, baš je bilo neprijatno me zagledati ljudima i takav sam otišao u Vrnjačku banju. Odem ja kod lekara pre toga, dobijem pilule za alergiju, niti svrbi, niti poli. Do popodne se to povuče, odmah ujutru ponovo sam sav ko ošuren. Mi to zovemo koprivnjača, taj oblik. Niti svrbi, niti boli. Ja pijem te lekove što sam dobio za koprivnjaču, ma ništa se ne dešava. I kažem, na večernjem iznesu pokrov Svete Petke dobijen iz Jašija, jer je ta crkva bila posvećena Svetoj Petki. Naravno, svi smo posle ove večernje prošli ispod pokrova, uključujući i mene. Ja sam isto prošao. Ujutru sam doživeo iznenađenje, bio sam potpuno čist. I od tada pa nadalje, ma nigde ni jedne fleke na telu nisam imao. Jovana, ja se izvinjam, ali moram da objasnim, pošto ja također se bavim zdravstvenim turizmom i živim u okruženju Vrnjačke banje, to je manastir Stubal, to je manastir Svete Petke, za koga postoji izuzetna legenda. 1822. godine seljak koji je kosio travu, znači Stojan, naletao je kosom na kamen ogroman stub. On je bio vulkanskog porekla, imao je ploču sa određenim simbolima. Na toj urezana je bila ploča sa simbolima i on je uzeo taj stub, otkotrljao je do reke i otišao kući. Sin mu je bio na umoru. Došao je anđeo gospodnji u snu i rekao mu, vrati kamen tamo gde je bio, to je kamen temeljet za crkvu. Kada je se on u toku noći probudio, otišao tamo, kamena nije bilo. U reci kamen je bio na tom mestu, ali cele ploče nije bilo. I on se tada grdno uplašio i poslao i prodao je njivu seljaku Arseniju. Arsenij je poučen njegovim iskustvom, napravili su crkvu, svi seljaci u mestu Stubal, crkvicu Brvnaru. Međutim, kažu da je ta crkvica u vreme Turaka letela, da su je videli da je nebom letela u plamenu, znači neverovatna čuda su se desila i tamo postoji dan danas taj kamen vulkanskog porekla da dolaze iz čitavog sveta ljudi da prislone glavu, da prislone deo tela koji ih boli i dolazi do čudotvornih isceljenja. A tu isto jedna zanimljiva vrlo stvar i ja mnogo ljudi upućujem tu, kada je kneginja Ljubica sa svim udovicama i siročadi, znači onih naših vitezova, najboljih naših vitezova koji su izginuli na Kosovu polju, krenula prema Ljubostinji i sa telima, znači, poginulih junaka na Kosovu, koje nije bilo mesta da se sahrane, znači, na Kosovu polju, oni su krenuli, znači, i
Kneginja Ljubica je tu na tom mestu i mošti Svete Petke su bile umotane u tu ploštanicu i desetinama godina je Sveta Petka boravila u manastiru Stubal dok nije su njene mošti bile prenete u Ljubostinju, dok nije Ljubostinja završena sa gradnjom, jer je to manastir koji je postojao daleko pre Ljubostinje. I kažem tako da je to ta ploštanica u kojoj je Sveta Petka bila umotana, njeno telo je sad znamo mošti u Jašiju, da, ali svakoga petka u 17 časova svi bolesni mogu da odu tamo gde 4 sveštenika drže plaštanicu, ispod nje se provlače ljudi, znači i dolazi do čudesnih isceljenja. Ali samo mesto je izuzetno neobično, izgleda kao Edenski vrt i tu se nalazi mali Jerusalim. Napravljeno je potpuna kopija Jerusalima, grada Jerusalima, znači u minijaturi, jer ona je otišla u Jerusalimsku pustinju i tamo znači ima Javramo Visakov grob, ima pećina u kojoj je položen Gospod gde je potom vaskrsao i tako dalje. Ali želim se nadovezati isto tako, vrlo bitno je to za sve gledaoce, da zašto je Očenaš baš u tom nizu slova, u tom nizu reči, zašto Očenaš baš glasi tako kao što jeste. Htela sam se nadovezati odmah posle Alena. Naučna istraživanja su dokazala da svako slovo ima svoju energetsku frekvenciju, svoju vibraciju, znači energetsku vrednost. Kada poređate određena slova jedno pored drugoga, dobijate energetsku jednačinu i energetsku formulu. Kada izgovorite Očenaš i saberete energetsku vrednost Očenaša, dobijate 8 herca. Planeta Zemlja se u sunčevom sistemu nalazi na 8 herca. Tako da se vi direktno konektujete na kosmičku energiju i napajate se kosmičkom energijom. Zato, znači, otvarate puteve za priliv kosmičke energije i vi apsolutno dobijate olakšanje u vidu radosti, kao da vam je pao kamen sa srca, u vidu, da kažem, snage, u vidu i zašto se čitaju molitve i kako se leči molitvom. Znači, energetska frekvencija, opet dolazimo, gospodine Bogdane, do energije i zato sam želela da isprepletem ovu priču, jer postoje fakta i činjenice i nauka i medicina, ali postoji nešto iznad nauke i medicine i to je činjenica. Jer zašto su ljudi molitvom lečili? Znači, ja sam poznavala slepu staricu koja mi je prenela brojanice. Kako su nekada lečili stoku i ljude? To su pesmice koje se rimuju, znači koje su, da kažem, deseterac i koje nisu smele da se zapisuju, nikako nisu smele da se zapisuju. Zašto? Samo su se pamtile i verbalno su se prenosile po predanju. Zašto nisu smele? Nisu smele da se pišu, nego su osoba koja je dobila blagoslov, znači da leči, oni su ljude iz stoku lečili pesmicama. Znači to su brojanice, izgovarali su, recimo, ko je imao kožnu bolest. Uzme 9 belih oblutaka i uzme kamen, izgovara pesmicu, baci kamen u reku. Tako su oni lečili ljude i životinje 9 puta i što je Nikola Tesla rekao, simbolika broja 9. Znači sve su radili po 9 puta. Znači sve što su brojali, izgovarali, radili su 9. Zato kažem, sve je stvar energije. Znači sam Očenaš jeste stvar priliva kosmičke energije i energetska formula. Da, o tome se dosta pisalo. Tu je bilo dosta stručnih članaka, vrlo zanimljivih, baš na tu temu frekvencije koja se i dobije izgovaranjem Očenaš na srpskom jeziku. Imamo nekoga na vezi, ako nemate ništa protiv da uključimo gledalca. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, izvolite, u programu ste. Takođe, pratim ovo u vezi alternativne medicine. Da. Nisam znao dobre par godina da ima mogućnost da bi mogao rukama da leči. To mi je otkrio lekar. Niste imali, izvinite, niste znali da postoji mogućnost? Da, ja imam mogućnost i da mogu ljude da podignem, šta ko reći, iz nepokretnog stanja. Samog sebe? Pa ne sebe, drugi. A to vam je lekar otkrio? Da, to mi je lekar otkrio kada se pozdravio sa mnom. I onda sam čoveka je čuo za mene i onda tu sam u Beogradu. I onda koji nije mogao 2 godine i po dana da ustane i onda sam za 2 večeri sam ga, još prvu večer sam ga podigo. A hoćete nam reći samo kako? Hoćete nam reći kako? Kako, dodirom rukama. Isključivo dodirom? I masažama. Znači uspeo sam i druge večeri bacio kolice i sve ostalo i normalno uspostavio. Hvala vam puno što ste se javili. To je upravo ovo što sam htjela da vas pitam. Prvo da zahvalim gospođe Gogi. Podsjetila me je kod mene radi Alzheimer, to je Stubal, tako je, upravo ste. To su teški metali, gospodin Bogdane, pijte Zeolit što pre. Obavezno, hvala.
I kažem, evo, ja možda jesam taj koji pomaže drugima, Bogu hvala, ali ja ne mogu sebi da pomognem, a ovo se zove, što je i gospođa Goga i Jalen, i ja što sam vam dao kao primjer, isceljenje. To nije alternativna medicina, to nije komplementarna medicina, nije klasična, nego klasičan vid isceljenja. Ja sam pijao pilule, nikakve pomoći. Sve sam radio kako mi je rečeno, nikakve pomoći, samo sam, naravno, ja sam vernik i to ni ne krijem, prošao... Ali niste vernik fizičar, meni je to zanimljivo od prvog dana kada sam čula za vas. Pa koliko ja znam, svi najveći, izuzimam sebe, ja sam ajde tu upao s greškom prirode ili ne znam kako, svi najveći naučnici su bili vernici. Ili su vremenom postali kada dođu do jedne granice? Recimo Pavlov u Rusiji u vreme komunizma, vojnik je morao da čuva crkvicu u kojoj je Pavlov išao da se moli, jer on je za Rusiju bio dragocen kao naučnik i niko nije smeo to ni da ruši, ni recimo to. A oni su priznavali recimo to. Za razliku od Srbije. Dakle, vi kada ste hteli da patentirate sve čime se bavite, a mi znamo već za vašu lopticu koja leči obolenje, maligne obolenje prostate. Recidiva tumora na mozgu, raka kože, malignih promjena bradavica i mladeža i sada sa ovim najnovijim rak dugih kostiju. Vi ste morali da odete u Rusiju kako bi dobili to, ovo što i Jalen pokazuje, kako bi dobili dokaz i papir da tu nema čarobnih štapića i da to nije nikakva magla, da se tu nešto vrlo ozbiljno dešava i menja. Koliko su Rusi naučno otvoreni za to u smislu, znate kako, i Nikola Tesla je otišao zbog para i uslova. Koliko Rusi tu nude para i uslova kako bi svoju zemlju i svoj narod podigli i ozdravili? Pa... Pozdravljam sve prisutne, ali pretpostavljam da gledalci treba da shvate da ste vi greškom pozvali najluđeg čoveka u Srbiji koji postoji. Nema tu greške, ajte. Jer od raka se ne umire, nego jako dobro živi, da se razumemo. A u Rusiji su stručnjaci za to. Oni su dali patent čerke i meni, jedan od tri patenta priznatih za oblast lečenja kancera i još zlatnu medalju za uspehe postignute na lečenju raka. U čemu je, to ću da ponovim, jako sam u jednoj od ranijih emisija, da bi dobili patent na bilo šta, vi morate da date dokaz primenljivosti. Da to što vi tvrdite da je to primenljivo i da to daje efekte u praksi. Ja sam dao dva slučaja, jedan primer lečenja i izlečenja, jako ja tvrdim da nisam lekar i da ne lečim, raka kože po fazama tokom 5 meseci, kako je od gnjecave materije, cela leđa su odjednom zapalila kad sam ja to stavio, jer to je sve bilo pripremljeno da se rak proširi i na kraju suva, ravna koža. To je bio najbolji dokaz, jer to je fotografije pripremljene sa datumima snimanja kako je išlo. I drugi recidiv tumora na mozgu, nažalost moja pokojna komšinica, ali ne od toga, nego zbog nekih drugih problema, koji je bio izlečen, primarni, ja to uvek odbijam a priori, jer ja ne mogu tu, nisam lekar i ne mogu da se pouzdam da je to tačno mesto gde su oni rekli da je tumor, ali kad je operisan pa se ponovo pojavi, ja nemam šta da razmišljam, to je na tom, da je brazgotina. Ona je bila, pobegla iz bolnice, super žena, Bog da je dušu prosti. Došla je, da izvinete, u košulji i gačam u Oluji, svojom sposobnošću, ne lopovlukom je uspjela da zaradi, da ima 3 stana, sve pošteno, ali super sposobno. Ona je, kad je dobila taj prvi tumor, operacija, pa posle toga drugi tumor, poznavala je profesora primarijusa i kaže, hoćeš da mi pokažeš kako izgledaju ti koji će da operišu drugi put. Nažalost, neka se niko ne ljuti, posebno od lekara, jedan je ovakav, mozak je to, ljudi. I ona kaže, pa ću ja tako da izgledam? Pa kaže, 70% da, 30% ne. Pa kaže, ja ću da pobegnem, nemoj mi begati, potpiši. I šta je ona uradila? Pobegla, ali potpisala je profesoru da legalno ide iz bolnice, neće to da uradi. 3 noći nije spavala žena, zvoni mi neko na vrata, ali žena je stvarno Jack, mi smo postali veliki prijatelji posle toga, plače, Bogdane, ako ko i tako dalje, već sam ja to naučio kako, a nisam čarobnjak, što i to je. Ja tada nisam koristio ove kalote, nešto drugo sam koristio, koristio sam drvene polulopte,
koji mi je neko dubio da bi dobio ovakav prostor. Ona je imala posla sa traksterima, to su ti koji rade u drvetu. Ja joj kažem kako tu loptu da preseče od onoga cekvice kovaj i da mi izdubi. Kad sam dobio to, nije uopšte bilo to što sam ja trebao. Ja sam 2 sata, sve sam ruke izžuljao, nožem kod nje i šmirglom dubio i stavio. Već prve noći i sledeće 3 noći ona je spavala. Posle mesec dana njoj se tumor povukao. Ja sam dobio sve te rezultate medicinske i to sam sa ovim prvim slučajem... Koliko se to puta ponovilo? Koliko imate izlečenih slučajeva? Od prilike? Pa, dosta mi se retko javljaju, ja sam ja vrlo oprezan za... To je mozak, neče, tu je nije za igranje tamo gde znam, recimo, glioblastom na mozgu, ne javi se samo na tom mesto da se javio ponovo tumor, nego još na 3-4, pa tu ne mogu ništa da uradim. Ja ljudima kažem kad nešto ne mogu, da ne gube vreme sa mnom, neću da im budim lažnu nadu, ali tamo da su neke druge vrste tumora, to je otprilike bilo jednom, pa desetina za ovih 20 godina. Malo li je, to je par deset. Pa sad, znate šta ja nisam... Nataša, to je taj trenutak kada najvažnija stvar je poverenje. Vama je rečeno da ćete imati mesec ili dva života. Koliko ste imali godina? Pa imala sam 35, u 36 sam već ozdravila. Moramo, kako bi se gledalci lakše poistovetili, mirenje sa tom činjenicom, ja mislim da je nemoguće. Pa nemoguće. Prvo sam pala. Prvo svako kad sazna da ima kancer padne. Pošto nisam pušila, nisam pila alkohola. Zašto ja? Živjela sam zdrav život. Pola familija mi je medicinari, tako da sam baš živjela onako normalan život, što sam pazila na ishranu i na sve. Od kad sam se ja razbolela od kancera, pala sam zato što baš bukvalno paziš na sve, a kancer dođe. A idem i na redovne one kontrole, pošto žena, idem na ginekolog, idem na eho dojci i na krvne slike redovno, znači minimum godišnjo jednom ili dva put. Tako da sam uvek pazila na sebe, ali to nikad ne možeš da budeš siguran da bolest neće da dođe. Šta se radi tog dana kada neko kaže imaš mesec ili dva, jesi tada onda, šta se prvo želi? Pa znate kako, kad sam saznala da ću da živim mjesec do 3 mjeseca, onda sam razmišljala kako bar ja, zašto meni? Znači, uvek sam verovala Bogu, to je, od malena sam tako vaspitana, uvek sam dobro činila, zašto baš mene? E sad ako me pitaš zašto baš mene, kažem hvala Bogu, onda je, znači, on me napravio jači. Znači, malo mi čerka tu pomogla kad sam pala psihički, moram to da kažem. Pala sam psihički i kad je čovjek bolestan od kancera i kad se muči, imala sam mnogo bolova. Znači, ja sam se, nije mi ni morfijom, ni ništa moglo da smiri. Znači, došla sam do trenutak da mi stave epiduralnu kičmu da mi smire bolove. Nisam mogla sa ništa drugo da smirim bolove i sam se sa leđa mavala u... udarala u zid da bi bol otrnuo. Bio mi leđa modra, ali samo od udarac jak, ono, bol nestane. I onda sam ja počela da molim Boga da me uzme. Kažem, Bože, molim te, uzme me. Ne mogu više da izdržim. To je bilo negde ispred mog rođendana. Znači, trebam da slavim rođendana, ja molim Boga da me uzme. I onda dolazi moja čerka u sobu, pokuca na vrata i uđe i kaže, mama, ne mogu više da te slušam kako moliš Boga da umreš. Hoćeš da umreš? Kažem, hoću. Ajde, oblači se. Počne da me oblači. Idemo, kaže, da skoknemo u Vardar i da se obe spasimo od ove muke. Ako hoćeš ti da umreš, ko će mene da čuva? Jesi ti razmišljala da treba da me rodiš, ostaviš nekome, treba neko da se brine za mene ili ne? Nije samo tebi, kaže, teško. Teško je i nama. Ali moramo zajedno da se izborimo sa ovo. I onda sam ja počela da plačem, da vidim kako moja čerka plače. I onda kažem, dobro, ajte, neću da umrem, borit ću se za tebe, živjet ću za vas, imam i sina. Samo on je muški, pa tad su bili 12. Oni su 2 godine razlike, 12 i 14. Sad su već 23 i 21. Tako da... A sin? Pa muškarci, on je mnogo više emotivan, ali se uzdržao, pošto muškarci su malo tako... Oni više pate u sebe, a ne pokazuju. Znači, kad se ja ne javim jednom ili dva put na telefon,
on me traži, i to uspaničeno me traži, nemoj da zaboraviš majka telefon, molim te. Znači, on više emotivno pati za mene. A ona, mislim, one su mi sad majka i otac. Moja deca su toliko zdravi, tako se brinu za mene, ja uvek kažem, a sad smo promenili ovaj, ja sam njihovo dete, oni su mi majka i otac. Oni se brinu, ali znate šta je najbitnije kad je čovjek bolestan od kancera? Tati ima samo jednu želju da ozdravi, ništa više. Znači, ništa na ovome svetu nije bitno kao zdravi. Kad dotakneš dno, onda znaš šta je u pitanju. Inače, potičem od neko, od porodice koje nije, znači, hvala Bogu, živjeli smo super, imali smo sve. Tata je bio spreman da proda sve i da me nosi u inostranstvo bilo gde. Kaže, no, znači, tražili su, ne znam gde da me nosi, samo da me spasa. Znači, roditelj je najviše teško kad dođe dete da mu kažete da će vaše dete da živi mjesec do tri mjeseca. I onda sam ja rekla, ne, nećeš da prodaš ništa, ostavit ćeš sve, jer svi, ako je pisano da živim, ja ću da živim. Ako je pisano da umrem, iznad Boga nema niko. Znači, za spas i za izlečenje. Najbitna su za mene, spored mene, dva faktora. Samog čoveka, bolesnog, i Boga. Znači, prvo, ja sam se povezala s njim i kažem, volja je tvoja. Šta će da bude, to je to. Ne može niko iznad, znači niko ne može da preškrta to što je on napisao. I onda sam se ja uhvatila za to i za krečnu vodu. Znam da to čisti bazna sredina da pravi. Znači, kod nas u Makedoniju si slatko pravi sa krečnom vodom i to. Da, pričat ćemo sada i o krečnoj vodi i o svemu ostalom. Ono što se najviše provlačilo, a to je Božja volja. Iako smo pričali o drugim stvarima, vadili sertifikate, ipak je pričali o nauci, o fizici, o iskustvima, stalno se nekako vraćamo po nekoj crkvi i po njegove volji. Napravit ćemo jednu pauzu sa reklamama. U nastavku emisije možete da se javljate, razgovarat ćemo šta se čime leči iz prirode i očigledno ne možemo da izbjegnemo i uz volju Božju. Nastavljamo emisiju posle ručka. Tema je svi vidovi lečenja koje priznaju sve velike i najveće svetske sile po svim osnovama, i po ekonomiji, pa i po zdravstvu, a koje mi očigledno iz raznih razloga, pa možemo da svrstamo i u teoriju zavere, ne da zanemarujemo, nego ignorišemo i idemo ka onome što je vrlo često loše za nas. Svaki farmaceut, svaki lekar će vam reći da su lekovi otrov i da se koriste u određenim dozama na određeni način. Postoje i ljudi, naučnici, koji će to isto pronaći u prirodi i da nema onih 7 papira sa kontraindikacijama, nuspojavama. I zato ću početi sa vama, obzirom da ste vi fizičar i da je to ono čime se bavite, kroz nauku, i onda nekako je najsimpatičnije kada od vas čujemo neku od anegdota koja se ne tiču lečenja, već, kako ste vi to lepo rekli, iscelenje. S vašom dozvolom, ja sam hadžija. Vratio sam se sa Hadžiluka i u kafiću Bogotražitelj u Ivanbegovoj 7, gde je vlasnik profesor dr. Bodin, profesor sa Policijske akademije. To je kafić koji je pun ikona i svega ostaloga. Subotom se obično drže predavanja bilo iz religije ili iz nauke. Ja sam i ranije držao. Kad su čuli... Ovom Beogradskom, pored... Vidite šta se ovde sve događa. Pored Patrijašije, paralelne ulice Ivanbegova, broj 7, mali kafić koji se silazi dole, fenomenalan, vrlo bliska ona intimna atmosfera, puna ikona, crkvenih knjiga, ali... I ukršta se nauka i religija. I ukršta se nauka i religija, i mene pozovu posle Hadžiluka, jer su znali da su se neka čuda dešavala, ja ne mogu drugačije da kažem, ako nešto ne može fizika da objasni, ni medicina, a desilo se, postoje svedoci, to je čudo. I ja pozovem još jednoga drugara koji je bio tamo, on je u to vreme imao 75 godina, od 10 nas koji smo iz Egipta išli tokom uskršnjeg posta na Hadžiluk, vratili smo se samo troje kao hadžije. Gde vam je onih 7 ostalo? Ono, 7 su otišli, bili su, uradili sve što treba, ali Jerusalimski patrijarh je nama trojici dao Hadžiluk. Ne upuštam se, ali ću reći kako je on bio.
Naš dragi voljeni drug Tito za Hercegovinu, za određenu oblast, je naredio posle rata da ni jedno dete ne sme više da završi od srednje škole. Zašto? Jer on se povukao sa partizanima i ustašama, prepustio taj deo, samo su četnici mogli da brani, oni su branili koliko su odbranili i uspevali. E, iz tog kraja je taj čovek koji je sa mnom postao hadžija, jedan od trojice hadžija. Ja njega povedem isto u taj bogotražitelj, od 80 bilo slušalaca, bilo nas koji smo, bilo je još četvor hadžija, to je već Božije čudo, od 80 osoba da se nađe u istom prostoru šestoro hadžija. A jedna od njih je bila jedna mlada gospođica od nekih u to vreme 45 godina. Priča se dešava pre 7 godina. Pored nje je sedela druga jedna gospođa koju sam jako dobro proznavao, jer je njena čerka bi udata za moga kumića koga sam krstio, kome sam kršteni kum. Njih dve su obe hadžinice, a ja kad god držim predavanja namerno provociram da izazovem iz publike reakciju da počnu da učestvuju u predavanju i to daje poseban šmekar oni istinite priče. I sada uspem ova mlada ženica, 45 godina, priča svoju priču 10 godina ranije, otprilike nešto slično, ali malo drugčije nego Nataša. Ona je bila bolesna. Svaki organ joj je imao metastaze. Ona je bila trula iznutra. Ona je imala posljednju želju da ode na hadžiluk za vreme uskršnjeg posta i da se vrati kao hadžija. Međutim, u to vreme su nama uvedeni ovi elektronski pasoši koji imaju 3 šestice, a pošto je ona bila vrlo pobožna, ona nije htela da uzme pasoš sa satanskim brojem. I sad kako da reši problem? Umeđu vremenu nasledi jednu njivicu i proda. Taman ima para za nju i za ovu njenu prijateljicu koju je plaćala, jer ja znam, ja sam imao te bolove, ali nije imao te bolove, koji su to bolovi, da ne pričam, da ustane, da sedne. Baš je bila I ona reši na sledeći način da se neće da ide, nema pasoša, neće da uzme taj pasoš sa našim starim, onim crvenim pasošom, to su peripetije, s ovim izlazite, krukuru, sir, samo prolazite kroz carine i sve ostalo sa 3 šestice. I ode u Studenicu na jedan veliki naš crkveni praznik da se pomoli Bogu zajedno sa ovom drugom i da se vrati kući da umre. I sad dolazi priča koja mi dan danas fascinira. Kad se završila služba, naravno nisu oni pravili problem što je ona morala i da sedne i da ustane, drži. Bolovi, šta da vam pričam, trula, potpuno trula devojka iznutra, 35 godina, tih 10 godina ranije. Ona se povuče u jedan ćošak crkve i plače. Oprostila se s Bogom, vraća se u Beograd da umre. I prilazio jedan stari monah sa očima plavim kao nebo, a sav pogrbljen. Stane pred nju, pogleda u oči i kaže: kćeri, nemoj da brineš, slobodno uzmi taj njihov pasoš sa 3 šestice, oni ne mogu ništa protiv našeg belog anđela. Naši mangupi su holografski u pasošu ugradili sliku belog anđela. Vidi se ovako kad se gleda. Ona se vratila. Ja sam u to vreme isto trebao da imam pasoš. 40, iako me znaju svi policajci zbog nekih stvari koje sam za vreme rata radio za njih, dođem da budem 4. u redu, pukne sistem, ne smi da me primi prekore, da Bogdane, nemoj da se ljutite, nemoj da se ljutiš. Ja 3 puta idem 4. u redu, ja puknem. Ona je za 7 dana dobila pasoš i za sebe i za ovu prijateljicu, odu u Jerusalim preko dobročinstva, vrate se, tamo naravno dodirne čelom Hristom grob koji miroše, i ode na VMA da je pregledaju. Nijedan organ, slovima i brojem, ni jedne metastaze. I ona 10 godina svedoči kasnije, to je isceljenje, Božje čudo. O svom slučaju. A sve napismeno, kao što ja čuvam svoje nalaze, kako je bilo i šta je bilo. Puna iznutra, trula. I ona priča to. Alene, hoćete, molim vas, da uzmete Milenine papire, da vidimo to što vi kažete, crno-belo, crno-na-belo, crno-na-belo. Pa da vam kažem nešto, ja u toku ovih svih napada medijskih na mene, što su bili, danas je tu neka kao hajka, sujetnih ljudi, sujetnih, nažalost, doktora,
i tako dalje. Ja kažem, nema problema, laže koza, ne laže rog, uvijek u životu bilo. Što se zanemaruju dokazi, pravi dokazi, evo ova žena je... Evo daćete mi da pokažem, ako kolega može da zoomira. Ja ću pokazati, mada je ultrazvuk generalno jedna vrlo nejasna kategorija, ja znam, ne umem da ga čitam. Ali evo ispred mene su u stvari tri primjerka ultrazvuka. Jedan je 27.7. a ne, ovo je datum rođenja, izvinjavam se. Eto dole, u dnu. U dnu. 6.7.2018. godine, drugi je 28.1.2019. Imamo još jedan 28.2. iz 2018. godine. Ako ove tačkice predstavljaju tumore, broj se smanjuje do ultrazvuka na kome više nema ni jedan. 2019. je utvrđeno da nema bukvalno ni jedan onaj tumor u Bešici i doktori nemaju objašnjenje, naravno. Mislim, ja ne krivim, da se odmah razumijemo. Ja nisam neko ko će da kaže medicina je loša, daleko od toga. Medicina zna, to ću uvijek da ponovim, medicina zna tačno onoliko koliko je vlasnik farmaceutske industrije od 1936. godine dogovorio sa lukavim farmaceutskim stručnjacima, tačno onoliko koliko će doktori da znaju. Znači, doktori nisu ni za šta krivi, doktori žele dobro ljudima i doktori zaista žele da pomognu ljudima. Međutim, nažalost, u ovom slučaju, u teškim oboljenjima, medicina je jako zastranila. Uspjeha nema, apsolutno ni malo. To su rijetki slučajevi. Kako možete da kažete da nema uspeha? Pa mogu da kažem na osnovu obolelih ljudi, na osnovu izliječenih ljudi. Znači, postoje statistike. Jeste čuli za Danicu Grujičić, recimo? Da, naravno. Danica Grujičić kao neurohirurg je jedan najjači stručnjak Srbije, neko ko ima i dosta uspjeha sa ovim izlečenjem, sa nožem, gama nožem također. Ona je kao neurohirurg izuzetan stručnjak i ona se zaista predaje maksimalno. Ja i Danica Grujić se ne slažem u jednoj stvari. I što joj zaista zamjeram, ja nikad u životu tu ženu nisam upoznao, niti bi ikada rekao za nju da je loša žena, je li tako? Neko ko spase jedan život je veliki čovjek i ima blagostanje i blagoslov od Boga samog. Međutim, ne volim kada neko sa druge strane osuđuje mene, a nije me upoznao. Znači, ja nikada... Niste samo vi. Danica ima problem sa... Tu su i drugi ljudi, Miroljub je tu na toj listi. To su ljudi kod kojih nije uspelo izlečenje određenih pacijenata, koji dođu kod Danice kada ona... Slučajno smo uzeli Danicu za primjer. Neka pa odličan primjer. Kada ona ne može... Da, kada ona ne može mnogo toga da uradi. Kod njih se ozdravljenje bazira na ranoj dijagnostici. I oni očekuju da se pacijent javi prvo kod njih. A vama je praktično prepušten onaj koga je zapadna medicina otpisala. Tako stvari stoje. Da vam kažem nešto, ja nikada u životu, evo imao sam danas slučaj, žena je došla bez, apsolutno, kaže, ja hoću da se liječim kod vas, meni ne treba medicina. Ja kažem, vidite ovako, prvo, dijagnostika mora da se uradi. To je broj jedan. Pa ja sam išao da mi dijagnostifikuju oboljenje. Ja sam išao, ja nisam samo pristao na konvencionalan način liječenja, zato što je moje mišljenje i smatram da ne želim u sebe da unesem otrove. Ja sam lično iz mog iskustva, ja sam odlučio da ne želim na taj način da se liječim, ali biohemijske analize i sve ostale, ultrazvuk i dalje, pa morate kod doktora da radite. Mislim, to je apsurd. Međutim, što se tiče Danice Grujičić, njoj dižem stvarno kapu i svim hirurzima i kod nas i svuda. Dakle, hirurgiju priznaje. Ma, hirurg, ja priznajem kompletnu medicinu, ali ne priznajem, ja lično mislim da treba da imamo pravo na izbor liječenja, da ne treba da radi sujeta, da ne treba da radi. Ako vidimo da, na primjer, Danica Grujičić ne priznaje ulje od kanabisa kao lijek, Danica Grujičić i 100% doktora u ovoj Srbiji, to vam kažem sa znanjem, nemaju pojma šta je endokanabinoidni sistem i receptor, jer onda u 1936. kad se oformila taj stručni tim farmaceutske mafije, ja i tako zovem, tada nisu dali udžbenik da se uči o prirodnoj medicini kao o vidu liječenja, zato što je vrlo jeftin i ne može da se patentira. I broj dva, ne može da se patentira ulje od kanabisa, koje je do tada u našoj farmakopeji iz 1918. godine, a to možete da pogledate, 1924. 26. 31.
stoji kao izuzetan lijek. I gledajte, da neko kaže, ili poput Danice Grujičić, ili bilo koji doktor koji ne zna što je endokanabinoidni receptor i sistem, da priča istovjetno o njemu kako je to droga, otrov ili bilo šta ostalo, a svuda na svijetu, ja uzmam uvijek slučaj doktora Mešulama od 1971. jako uspješno liječi ljude od svih vrsta. Ili samo ublažava simptome. Ne ublažava simptome, bukvalno liječi od najtežih oboljenja. Htjela bi se nadovezati na tumore kada priča Alen o tome, pošto nikako da dođem do reči, kad je nešto važno, htjela bi da se nadovežem. Dokazano je kako se tumori otklanjaju i kako se tope. Tumor je zapravo protein kod tkivo ili mekur, kada je jedan ćelijski sistem napadnut, znači imamo 16 sistema i svaki taj sistem ima različitu informaciju, te ćelije nose. Šta se dešava? Kada je određeni sistem napadnut, jedino dobro što radi naš organizam je stvaranje odbrambenog mehanizma u vidu tumora. Tumor je proteinsko tkivo ili inteligentna čaura ili mehur koja sad tu oblast štiti, ne dozvoljava dalje širenje bolesti, nego zaustavlja ga tim proteinskim mehurom. Šta se dešava? Znači, taj mehur treba da se topi, treba da se razgrađuje biljkama, kristalima i mineralima, da se razgradi. I to je to isceljenje koje je postigao Alen kod topljenja tumora. Želim samo objasniti način na koji dolazi do toga. Znači, tumori se tope i razgrađuju. Nigde u tradicionalnoj medicini nećete vidjeti da se tumor seče, peče, drogira, zrači ili nešto tako. Zašto? Zato što vi kada sečete tumor, da li radite biopsiju, bilo šta da radite, vi razgrađene čestice tog tumora raznosite kroz celu limfu i limfni sistem i krvotok i vi sad otklonite tumor na jednom mestu. Vrlo brzo vi imate tumor posle par godina na drugom mestu i kasnije imate metastazu. Sečenjem tumora, odstranjivanjem tumora, cisti i bilo čega, znači mioma, vi zapravo samo ubrzavate, dobijate progresiju bolesti, znači jedan progresivni proces. Znači, tumori se nikada ne diraju, nego se tope i razgrađuju i izbacuju se, znači, kroz organizam. To je ovo što radi Bog, da, očigledno i Alen. To je krečna voda. I krečna voda. Dakle, po čemu se krečna voda, šta radi krečna voda? Kakva krečna voda? Prvo nam objasnite šta je to. Pa kreć je kamen, prvobitni kamen koji se peče na mnogo jaka vatra, znači dva dana i dva noći, to je 48 sati, i postane kreć. To je, znači ta krečna voda pravi bazna sredina oko 12,5 do 13. Znači, prvo u naš organizam ima kiselu sredinu, a u tu kiselu sredinu se razvija bilo koja bolest i kancerogeni kletki. Znači, da se navežem za Gordana, znači, samo kod lekara i ja nemam ništa protiv medicine i lekare, pošto su mi moja porodica pola lekari, ja sam prvo verovala u njih, ali posle sam digla ruke zato što ne mora da bude biopsija odmah. Znači, vi snimate, napravite da je to kancer. Može na bilo koji način da se to spreči, da se pročisti, da mnogo mladi ljudi koji veruju na medicinu i na lekari, oni im kažu morate da dođete da to uradimo. Naravno, će doći. Svaki pacijent, svaki bolestan čovjek ima pravo da izbere kako bi da se leči. Ali vi shvatate u kojoj se vi zoni nalazite sa zeolitom, sa vašim preparatima biljnim, sa energijom jedne polulopte ili sa krečnom vodom. Ali vi shvatate da se nalazite u jednoj zoni koja ne može da se proveri van interneta, koja ne može, koja ide od usta do usta i koja je potpuno siva. Od usta do usta ide dobar rezultat. Znači, širi se i dobro i lošo. Znači, za Alena pričaju i dobro i lošo, isto za mene i za svi. Znači, izlečeni ljudi, oni me blagosiljaju. Znači, ja imam deca koju sam spasila od kancera i me zove majko. Znači, na Facebook javno, majko, volim te, ti si mi druga majka, spasila si mi život. Za mene je to bogatstvo. Nema veće bogatstvo nekome da produžiš život, pa makar da ga produžiš. Znači, imala sam, kad sam ja bila bolesna, imala sam jednu pjesmu koju sam svaki dan slušala, jedan dan života. Ta je bila moja pjesma i dan danas kad je slušam, ja se naježim, pošto kad si bolestan. Samo jedan dan života ti je potrebno da živiš i da budeš sa tvojim. Tako da, ovo što radim, radim od nas srca, radim se ljubavlju.
Znači, ja kupujem kreć, idem tamo gde se peče. Ja ga sa svojim očima posmatram dok se to peče, da bi bila sigurna da je to na drvo. Pošto ljudi kao ljudi kažu da, ovo je taj kreć. Ali ako taj kreć je pečen na gume i plastike, to je kancerogeni materijal. Znači, mora da bude čist. Onda se to sprema i to da bude bistra voda kao što je ova voda. Baš sam prošla emisiju donela krečnu vodu i ja sam popila. Znači, mora da je bistra, da nema taloga unutra. I to se pije kao što je problem voda. Znači, pije se ujutru na gladno srce i 3 sata ne treba da jedeš. Kako reaguju na vas u Makedoniji? Pa, super. Znači, ne samo Makedonije. Ovo, što se događa Alenu, Bogdanu, jel ne ilazite na ta osporavanja? Ne, ne. Ne, ja ne idem na predavanje, oni dolaze, me traže, čuju za mene, znači u Švajcarsku mogu da se pohvalim da u Švajcarsku imam najposlušni, najuspešniji izlečeni ljudi koji su me stvarno saslušali. Imala sam jedan pacijent, muško, koji je bio negde 50 godina i rekli su mi da je u krajnju fazu, leže u bolnicu, čak nije mogao ni da ustaje. I njegova žena je bez njegovo znanje pozvala mene, platila mi kartu da idem kod njih. Ja otišla u Švajcarsku, ona me prečekala i kaže, moj muž ne zna, ali ću da te vodim u bolnicu, kako će da prihvati, ne znam, ali šta i god da ti kaže, nemoj da se ljutiš. Pošto je bolestan, može svakako da izreagira na tebe. Ti si mi bila zadnja nada, kaže, i to u crkva pop mi je rekao za vas. Kaže, jedini spas ti da potražiš Nataša kreću vodu iz kope. I kaže, ja sam, kaže, poslušala popa, našla broj, pozvala. Idemo u bolnicu i on me onako... Znaš, kad ti svi, doktor kad ti kaže da si bolestan od raka, onda ti sve snove sruši, padneš psihički, to je mnogo normalno. Ja idem kod njega, dobar dan, ja sam ta i ta, ono gleda. Ženu kaže, nisam te pitao, zašto ako te pitam, ti nećeš da mi dozvoliš da je pozovem. Ja sam je pozvala, žena došla. Kaže, evo, da te vidi, da je vidiš. I ja okrenem leđa, krenem majicu, kažem, evo, nemam pola plućno krilo, nemam 3 rebra. Rekli su da ću da umrem, živim. Jel, hoćeš da budeš kao ja, hoćeš da se pomiriš sa tom da si bolestan i da ideš ili ćeš da se izboriš. Znači, sve je to u tvojim rukama. Imaš 2 solucije. Ili ćeš da se predaš ili ćeš da se boriš. I on mene gleda, kažem, ja sam zbog tebe došla od Skoplje. Ostavljam na tebe, moj savjet je zašto da ne budeš i ti. I onda on kao prihvati me, ok, ajde, pokušat ću. A da pitam doktora, pitaj koga hoćeš. Doktori ne prihvataju alternativnu medicinu. Ne. Tome, ali ako imaš neki član u porodicu bolestan, doktor te prvo šalje da ne ideš na operaciju odmah, nego da prihvatiš alternativnu medicinu, koji idu ljudi kod mene, koji imaju doktor u svoju familiju i kaže, mene doktor mi je dao tvoj broj. Znači, ima doktori koji znaju, ali ne smiju da pričaju sa alternativnom medicinom. Šta je bilo sa tim čovekom? I taj čovek. Znači, jednom sam bila tamo, napravila za nekoliko meseci krečna voda kod njih, spavala sam nedelju dana, vratila se. Posle sam poslala preko, nađem, autobus ili bilo što, pošaljem. Za godinu dana žena mi se javi i plače, kaže, čekajte me na gosti, dolazimo jer moj muž je ozdravio i nema ništa. Taj čovek koji nije vjerovao da će da ozdravi, da nije vjerovao da će krečna voda da ga digne, taj čovek je ozdravio. Baš kafemat koji mi je kući, koji pijem kafe svaki dan, pomislim na njega, pošto mi je njega. Tako da, Švajcarci su mi, imam puno u Švajcariju, braća i sestri, i baš mi se smeju prijatelji, pa ti imaš mnogo braća i sestri i deci. To je moje bogatstvo. Stan ili kuća, može jedan zemljotres da ga sruši. Isto i zdravlje. Jedna bolest može da ga sruši. Ali prijateljstvo, pomoć, da pomogneš nekome, to je mnogo. Znači, ne znam, za mene je bogatstvo. Pa čovek se na čoveka oslanja, ni na drvo, ni na kamen. Jedna informacija, koliki je otprilike broj ljudi koji mogu da potpišu da ste ga vi izlečili? Treba vam 600 emisija puta 3. Da mi po troje gostuje... Ali vidite, ne bi ja, ne bi da pričam, bi da pričam o tome, naravno, međutim, vi ste jedina televizija i jedini koji zaista nam dajete koliko toliko, nije koliko toliko, dajete nam apsolutno pravo da se ne prikrivaju dokazi koji su relevantni. E sad mi recite dokazi koji su relevantni. Koja je najviša instanca gde ste vi otišli i rekli, evo, izvolite, ovo ja radim? Najozbiljnije institucije. Ja sam išao na Lomonosov,
na nagovor jednog prijatelja koji ima jako jednog uglednog, ja ne znam ni kako se zove profesor, mogu vrlo jednostavno, čak profesor može i da potvrdi to, koji je došao, ali to je bilo zato što sam ja tvrdio da je sve u Gospodu Bogu. I to je bio jedan naučni rad, oni to zovu ekstrasensi. Ja imam sertifikat priznat u svijetu, u Evropskoj uniji i čvrsto tvrdim, pa Evropska unija. Ja sam onaj bio u Zagrebu još davne 2008. godine i... A šta ste radili na Lomonosovu? Ugledni profesori, na Lomonosovu sam želio da vidim, pošto su me ovdje smatrali da sam ludak, da sam šizofrenik, da sam ne znam koja pogrdna imena i osude, nisam nailazio na takve osude. Jednostavno, prijatelj mi je rekao, vodim te ja kod jednog uglednog profesora da vidiš šta se sve dešava. Ja sam tamo upoznao takvih ljudi, ljudi koji su... čak u samom vrhu države pri predsjedniku, koji se zovu ekstrasensi. On ih ima preko 260. U timu svako ima svoju sposobnost i odgovornost na tom duhovnom nivou. Tako da sam se toliko toga nagledao i prvi put... Šta ste vidjeli? Dajte... Mnogo čega. Prvi put sam u životu vidio ženu koja je rekla slava Gospodu, kaže, kakva je sila uz tebe. Znači, ovo, samo odmah da se razumijemo. Znači, ja sam toliko više alergičan, kad pomenem nešto, odmah neko na mene reaguje. Da, imate 100 reakcije na jednu vašu. Šta si to ti gord, šta se gordiš, ne gordim se. Samo pričam svoje lično iskustvo. Ja uvijek kažem, samo je Gospod Bog neko ko može da iscijeli. Mi smo znakovi pored puta da primjenimo ono što nam Gospod Bog nalaže u životu. Ja niti sam sektaš, niti sam gord, niti sam bahat. Živim jako skromno, postim 365 dana u godini, isposničkim postom, ne zato što sam neki veliki vjernik, ne, nego zato što smatram da je to zalog od Gospoda i primjenjujem to u životu. Znači, nagledao sam se svega i svačega od duhovnog svijeta, a ispričat ću vam i istinu neću da krijem nikad u životu. Prvo moje isceljenje, prvo sam doživio u manastiru Dajbabe, kod Svetog Simeona Mirotočivog, tad su ga 94. ili 95. su ga prvi put izvadili iz groba. Takav miris nigdje u životu nisam vidio, imao sam problema gušenja. Kad sam cjelivao mošti Svetog Simeona Mirotočivog, ovdje mi je taj miris ušao. Ja sam izišao iscijeljen za bukvalno 5 minuta koliko je to trajalo. Tada sa mnogo manje vjere, sa mnogo manje nekih stvari u koje sam vjerovao i tako dalje. Drugo, iseljenje sam doživio kad mi je došla jedna djevojka kojoj je majka umrla na rukama i doživjela jedan veliki fraz. Liječila se kod doktora 4 godine antidepresivi, to je bila mrtvac koji hoda. Znači, nije imala fizičko oboljenje te vrste, ali je bila bijela kao kreć i nije pričala 4 godine. I otac kao zadnju slamku spasa došao kod mene. Ja sam tad bio u Banji Koviljači i stvarno sam imao od 50 do 100 ljudi dnevno, svaki dan. I to je 2010. godina, 2010. i 11. ne znam sad tačno. Kad je došla, ja sam vidio Svetog Vladiku Nikolaja očima, na javi. Ja sam tu istu djevojku poslao u manastir Lelić gdje su mošti Svetog Vladike Nikolaja. Otišla je sa ocem, nije bila liturgija, nego je otišla da cijeliva mošti Svetog Vladike Nikolaja. Djevojka je ozdravila. Sutradan. Nisam je ja ozdravio. Ja sam samo rekao ono što mi je po Bogu bilo dato da je kažem. Ja ne smatram sebe nikakvim vidovnjakom, nikakvim iscijeljiteljem. Ne smatram se nikakvim velikim čovjekom. Ali to se od vas očekuje. Dakle, onaj ko dođe kod vas, posljednje što očekuje je, recimo, prirodna medicina ili nešto što može da se nađe u apotekama i osim pančešta. Mi možemo da pokušamo. Hvala dragom Gospodu Bogu, uspjeha je dosta bilo. Pa prvi sam ja koji ću vam pokazati moju analizu kad god želim. Profesor Heinrich, koji me lično pregledao, liječio, profesor Mista naš, može da vam potvrdi šta sam imao, a šta sada nemam. Znači, ja sam ozdravio prirodnom medicinom. Ulje od kanabisa, Ganoderma lucidum, sok od speltine, trave
i kompletna ishrana. Ja sam tako ozdravio. Što ne znači da će neko drugi da ozdravi. Organizam je individua za sebe. Svaki organizam je individualan. Ova gospođa ozdravila krečne vode. Drugi je ozdravio kod Svetog Nektarija Eginskog. Mnogo ljudi, ja sam dobio javno blagoslov. Nadam se i čvrsto vjerujem od budućeg svetitelja, tako ga svi sveštenici zovu već. Kako sveštenstvo reaguje na vas? Sveštenstvo jako loše, smatraju me par monaha i da ne pominjem imena, imam, da kažem, prećutno njihov blagoslov, ne zato što sam ja neki veliki Božji čovjek, ne, nego zato što su me upoznali i znaju suštinu mene. A čiji blagoslov vama treba i čiji ste dobili? Pa da vam kažem nešto. Naravno da prija duši kada nemate jedan otpor od sveštenstva. Ja nisam niko ko bogohuli. Ja ljude šaljem u crkvu. Ja ljude šaljem da se... Zašto onda tako reaguje? Šaljem da se pričešćuju, da se ispovijedaju, da se mole Gospodu Bogu. Ja nikog ne odvraćam od crkve. Pa vjerovatno kao što reaguje većina i doktora. Neko ko doživi Boga na isti način, istovjetan način kao što je otac Vitalis vidio na javi mnogo svetitelja i mnogo čega doživljavao. Otišao sam kod oca Vitalisa poslije Egine, poslije Svetog Nektarija, jer oca Vitalisa je ozdravio na javi Sveti Nektarije od raka pluća. On je imao mikrocelularni tumor, najgori pluća koji postoji. I Sveti Nektarije ga zagrlio na javi i rekao, sine moj, bit ćeš zdrav, i zaplakao i poljubio ga. I on nije bio svjestan, otac Vitalis, da je to Sveti Nektar, i to je opisano u akatistu. To može, to naša crkva čita akatiste. E gledajte, ja sam otišao kod oca Vitalisa, za koje govore da je neprozorljiv, nek da vidi kompletan duhovni svijet. Taj isti otac Vitalis me blagoslovio i riječ koje je izrekao, rekao je, kaže, idi s mojim blagoslovom i zapamti, da će ti Bog još više da liječiš i pomažeš ljude od najtežih bolesti. Ja za sebe ne mogu da kažem da liječim. Ja za sebe mogu da kažem samo jedno. Gospod Bog liječi u životu. A Gospod Bog bira način kome, kada, zašto i u kojoj mjeri. Znači, ja ne mogu da nekom tvrdim 100%, dođi, ajde, bit ćeš izliječen. Nemam čarobni štapić, iako bih volio da imam, da se ljudi ne troše, da se ne pate. Jer ja znam samo koliko ljudi dođe kod mene koji nemaju osnovne uslove za život, a kamoli da se liječe. Jer ista ta ganoderma, na primjer, košta 12.000 dinara. Isti, sve košta u životu, sve, ishrana je jako skupa. Znači, ja imam svoju fondaciju koja nije zaživjela. A zamislite, svaki stanovnik kad bi uplatio barem po 100 dinara, meni ne treba novac, ja imam sve crno na bijelo, gdje novac ide, kome ide i zašto ide. Jasno. Gordana, sa druge strane, vi baratate sa nečim što zaista ne košta puno, koštaće, sigurna sam da će koštati. Biće kao grumen zlata, da. Da. Biće kao grumen zlata i već negde postoji način prerade, pakovanja, primene u svetu gde bilo koji preparat koji sadrži zeolit papreno košta. A to će doći i kod nas, iako je Koponik jedan od najvećih izvora upravo te rude i najkvalitetnije itd. Najveće nalazište su Zlatokop, znači Vranjska oblast, Kosovo, rekla sam da je najveće nalazište i tamo nije slučajno ništa što se dešava na Kosovu. Ali ono što sam ja htela da kažem, da plaćamo danak radijaciji, znači i danak bombardovanja, i upravo mnogo ljudi me zvalo posle prošle emisije zbog kožnih bolesti, zbog psorijaze, i upravo želim sad, pošto ne mogu da se uključi u program, pokušavaju ljudi stalno, ali ne mogu, pa da odgovorim na par pitanja koja su, da kažem, se tiču i autizma i drugih stvari. Ajte prvo za psorijaze, zaista su se usijali. Pa evo, činjenica jeste da u Srbiji 30% populacije boluje od različitih kožnih bolesti. Upravo jedna od tih jeste i radijacija, ali najveći uzročnik jesu teški metali o kojima niko ne priča. Nijedan doktor ne šalje pacijenta da izmeri nivo teških metala u krvi, znači i u organizmu, a oni su izazivači najtežih bolesti. Znači, kada se radi lečenje kože, mi prvo moramo otkloniti, pošto zeolit spada u integrativnu medicinu, što znači da je njegov cilj otkloniti
otklanjanje uzroka, a ne posledica, to u prevodu znači integrativna medicina, znači da mora se primenjivati mikronizirani prah kristalnog minerala, znači se mora primenjivati iznutra, čistimo, vršimo detoksikaciju našeg limfnog sistema i naše jetre. Limfni sistem zahvata tri puta više, znači imamo limfe od krvi i ta limfa zapravo jeste naša komunalna služba. I sad zamislite jednu komunalnu službu koja se uopšte ne čisti, ne sređuje. E tako, ako mi ne čistimo našu limfu iznutra, znači ako ne vršimo detoksikaciju, ako ne vršimo alkalizaciju tela, znači šta ćemo imati? Samo otrovanje. Znači imat ćemo samo otrovanje organizma. Znači, kod kožnih oboljenja, da li je psorijaza, da li je ekcem, da li je atopijski dermatitis, apsolutno uzročnik isti. To su teški metali koji su napali jetru, koji jetra ne može da se oslobodi, prvenstveno živa. Živu i aluminijum dobijamo kroz vakcine, dobijamo kroz šumeće tablete, živa nam je u amalganskim plombama, živa je u tragovima, se nalazi u većini lekova, živu udišemo kroz izduvne gasove, znači živa je u preparatima hemijskim za negu kose, lica, tela. Znači živa je apsolutno svuda oko nas, mi ne možemo da izbegnemo, ali zato možemo izvršiti dekontaminaciju, znači i detoksikaciju, detoksikaciju zeolitom. Znači, s polja se primenjuje krema koju sam pokazala, opet kažem da ne bude u marketinške svrhe, nego da ljudi znaju da to postoji. Ona krema koju smo prošli put pokazali je samo luksuznije pakovanje, ova je nešto jeftinija, iste gramaže. Ali kažem, znači, s polja se nanosi 2 do 3 puta na čistu kožu, a iznutra se pije jer prvenstveno treba da očistimo jetru, limfu, krv, znači naše bubrege koje su filteri u našem telu. Isceljenja nema bez čišćenja krvi i organizma. Rekla sam da je u krvi život, u krvi jeste i bolest i smrt. Znači, na skali od 1 do 14 je pH vrednost naše krvi. Sve ispod 7 je biološka smrt, znači metastaza i krajnje teška stanja. Znači, ispod 7 vrednosti znači teška oboljenja. 7,35, 7,40 jesu idealne pH vrednosti gde je nemoguće da opstanu virusi, bakterije, alergeni, znači kancerogene stvari i slobodni radikali. Znači, oni se hrane kiselinom koje mi unosimo putem hrane. Zašto treba hrana da bude lek, a lek hrana? Danas je hrana uvreda životu. Bukvalno, tako da sve što mi unesemo u naš organizam jeste i dospe u želudac, predstavlja našu energiju. Kakvu mi energiju unosimo? Unosimo strane energije, prljamo i energetsko telo, prljamo i naše fizičko telo. A šta radimo da čistimo? Mi s polja uzmemo pa se istuširamo svakoga dana, nekad i više puta. Ali koja je kapsula za unutrašnje ispiranje? Upravo zeolit. On je prirodna imunološka injekcija, pa želim da se dotaknem i da kažem vakcina, pošto idemo stazom tom da je stanovništvo primorano zakonom na druge načine, znači da deca moraju da se vakcinišu, ne mogu da idu u školu, ne mogu, roditelji krivično odgovaraju i tako dalje, pa pošto već ne mogu da izbegnu te zakonske normative i regulative, znači šta preostaje? Da se telo dece čisti, znači zeolitom. Mogu da ga primenjuju od 5. godine pa nadalje. Imali smo autistično dete koje 7 godina nije govorilo. Čim se oslobodilo telo teških metala, uz pomoć logopeda, vežbi i tako dalje, dete se polako, postepeno oporavljalo. Tako da, kažem, rezultati se postižu odmah po oslobađanju tela od teških metala, kadmijuma, talijuma, znači koji izazivaju nervno oboljenje, koji izazivaju Alzheimera, koji izazivaju najteža depresivna stanja, koje u ostalom izazivaju i agresivna stanja kod ljudi kada vidimo nasilnike i ostalo, znači znajte da su puni teških metala. Ispade Gordana da zeolit leži sve. Uključujući nervnu cev. Zato što je koren, naravno, samo zasipajte muževe koji ne slušaju, koji piju. Ajte, ozbiljno da vam kažem. Evo moram da kažem, ne volim to iz ličnog iskustva, ali evo moram da kažem, pošto detetu koje je imalo cirkularni karijes, mom detetu, su preporučili neki ljudi slični vama da pokvasim četkicu za zube, ako je imao tu 3-4 godine, umučim u zeolit pa da sam žvaće. Zubarka koja je radila sa njim iz doma zdravlja, nije privatna klinika, je to uvela u redovnu praksu, zato što je cirkularni karijes nemoguće zaustaviti i on je bio prvi slučaj u njene karijeri koji je zaista sa zeolitom, sa onim prahom što se pije, sa zeolitom zaustavio cirkularni karijes. Još nešto želim reći, da prah zeolita u slučaju krvarenja, otvorenih rana, pospe se po zeolit po rani, zaustavlja krvarenje, steriliše ranu i sprečava širenje infekcije. Zato se i nalazi u prvoj pomoći svih najvećih vojska sveta. Kada smo već najveće vojske sveta,
sveta, najveće sile sveta. Silikonska dolina, Američki centar za IT razvoj, je opremljen najnaprednijim softverskim aparatima zbog brzine interneta, brzine procesora i tako dalje. Oni uvode kao obavezu redovno krečenje krečom, dakle onim čim smo mi nekada farbali kuće, i obavezno mešavinom zeolita kako bi ublažili zračenja i osposobili svoje radnike da više rade. Nije njima stalo za zdravlje tih momaka, ali su prosto produktivni. Pa evo, kad smo spomenuli na početku eko upijače, znači potrebno je kako mi, šta mi možemo uraditi lično svako od nas, znači da dekontaminira prostor od geopatogenih zračenja, zračenja Wi-Fi uređaja, mobilnih telefona, znači i najštetnijih zračenja u našem okruženju, stave se u 4 ugla. To Japanci rade. Znači, ja sam imala prijatelja koji je tražio lek, znači, protiv karcinoma, otišao u Japan, misleći da će mu tamo ko zna šta dati, dali su mu 4 kamena zeolita da stavi u 4 ugla da spreči to po dijagonali zračenje, dali su mu zeolit da pije. Prevalio je toliki put tamo. Pretpostavljam naš Koponički, ali mora u Japan po njega. Jeste, i kažem, znači, staviti uglove prostorije, staviti u znači, kancelarije, radni prostor gde boravite, pošto je tu puno kompjutera, puno ordinacije. Ljudi kada dođu pa kijaju, recimo, kod vas u kući ili kada imaju prehladu ili dođu u ordinaciju, to je puno bolesnog sveta, potrebno je da zeolit stoji u čekaonicama. Zašto? Zato što vi sad kad kinete na stolu, ako taj virus se zadrži na stolu, 10 sati je on aktivan, 10 sati. I sad zamislite sve stolove, sve brave, sve stolice za koje se ljudi uhvate kada su u domovima zdravlja i bolnicama. Su pare. Jeste. I onda, znači, zeolit je potrebno da stoji u svim ustanovama, javnim ustanovama, da je velika cirkulacija ljudi. Potrebno je da stoji ispod kreveta, da spavate. Dobro je staviti tu gde deca spavaju, da svi spavaju. Znači, upravo zbog čišćenja energije prostora. Znači, on upija i negativnu energiju ljudi. Vi kada kupite zeolit, stavite ga u sobu, on je bele, nežno-zelene boje. Taj, od usled negativnih energija, sakupljanja zračenja, virusa, alergena, mikroba iz prostora, on tamni, bude bukvalno tamno. Vidite, ja sam mislila da je prašina. Da. Još sam razmišljala da li da ga perem. A i to je kamen. I Krišna voda je kamen. Ja ću sljedeću emisiju da donesem nepečeni kamen, jedno parče, i doneću jedno parče pečeni kamen. Kreć. Pa zato što su stene, agregati, minerala. Da vidite da je slični i da on je ovako, znači neka ovakva boja. Ima neki malo kao da sveti. Znači, ja i ona smo slični, vidiš. Krećna voda je... Ali vaša terapija košta nekih otprilike 50 evra mesečno. Kako ja da verujem... Mesečno. Kako ja da verujem nečemu zašto ne mora niko da skupi 100, 150, 200 hiljada evra? Kako ja sad da verujem to? Vaša lopta besplatna. Kako, ne razumem? Ne, pa ovo kad bi se naplatilo koliko stvarno vredi... Svi bi verovali. Ali šta je poenta? Narod je osiromašen, finansijska je kriza, ljudi ne mogu. Znači, ne vredi ništa ako vi koristite zeolit jedno kratko vreme. Vi ćete osjetiti poboljšanje, prilive energije, bolju koncentraciju, bolje san i tako dalje. Bolje da sam nesvesna, da? Ali nećemo postići trajan efekat generalnog čišćenja u organizmu. Znači, mora da se pije 3 meseca najmanje u godini dana. Drugo, osnovna stvar je zaustavljanje starenja i propadanje ćelija. Od starosti i zdravlja ćelija zavisi ceo organizam. Znači, zeolit ako se primenjuje u godini dana, 3 meseca, i redovno se primenjuje svake godine, smanjujemo do 20 godina pod mlađima. Ajde da pomenemo samo prostor. Rusi su u svoje vreme, ceo Černobil posuli sa tim, kada se desilo bombardovanje kod nas, prvo što smo trebali iz tuđe prakse i tuđih grešaka da naučimo. Niko ništa. A nalazi što imamo za eksploataciju, samo naša, ta dva rudnika, eksploatacija u narednih 200 godina. I znači, ja sada stvarno apelujem ljude da posipaju svoje bašte, znači zeolitom, i da tako prihranjuju svoje znači biljke, zatim da svojim životinjama takođe da ih hrane i dodaju kao dodatak u ishrani zeolit. Zašto? Jer će i životinje imati bolji imunitet. I biljke će imati bolji imunitet i ljudi. Da li ima smisla, koleginice i prijateljice imaju praksu da kada donesu voće i povrće sa pijace, da potope u zeolit, jer je nemoguće više, ne znaš ni šta pereš, ni koliko da ribaš. Dete me je pitalo koliko dugo da perem jabuku. Ima proizvod, pravimo zeomil, i ja sam ga ponela, evo nisam donela ovde u studio, pošto ne znam da li sam smela ili ne, zbog reklame, ali hoću da kažem da je to mikronizirani prah, druga vrsta, isto zeolit, gde se potapa, ako je manje namirnice, ide 3 litre vode i 2 supene kašike zeolita, ima
tabela, koliko se drži, znači sve što kupite u supermarketu, što kupite na zelenoj pijaci, sme, ko kaže da ne sme, i salate, i spanać, i banane, i meso, sve vrste mesa, znači sve što kupite pre termičke obrade potapa se, ima tabela koliko minuta se drži i posle se normalno termičke obrađuje i priprema se dalje, i sokovi, i hrane, i salata, i sve. Jedan svaštojod, u stvari možda najveći svaštojod u ovom studiju je gospodin Bogdan. Sad kada slušate sve ovo, recite mi, jeste se malo prepali, pošto ja počinjem ove hrane opasno da se bojimo, ali zaista da se bojim. Pa, sem svojih izuma, ja koristim i druge izume drugih ljudi. Verovatno sam spominjao gospodina Ševčenka. To je jedan blesavi lekar kome priznajem da sam da je genijalan iz Rusije. Šta je on smislio? On je ispitivao šta kancer najviše voli da jede. Šta? Mi, rakaši, kada pojedemo masnog prasca, mi hranimo svog gnjusnog neprijatelja. Kad se najdemo kolača, šećer najviše voli kancer. I ovaj nije ga mrzilo, utvrdio je da kancer najviše voli da jede hladno ceđeno suncokretovo ulje. U čemu je sad fazon? Hladno ceđeno suncokretovo ulje, ako hoćete svog kancera da počastite, uzmite 0,02, to je 2/3 rakijske čaše, popite, on će početi da peva, da vas slavi i da se ugoji od toga. Hladno ceđenog suncokretovog ulja. Šta je ovaj smislio mangup? 2 sata da se ništa ne jede. To može da se nađe i na internetu i u knjigama ruskim i prevedeno i na srpski. Ništa se ne jede i u okviru tih 2 sata, 1 sat se ne pije voda. Posle toga se popije mešavina, u Rusiji je votka, 0,02 votke, strpa se u šolju od bele kafe, 0,02 hladno ceđenog suncokretovog ulja, izmeša se sa drvenom varjačom vrhom i popije na iskap. Odvratno je, ja sam to pio pored ovih svojih izuma. Kažem da je odvratno, ali izvinite, preko 30% lekova je na bazi alkohola. Pa i ovo je to. Pa čekajte, pa on je i vodka ima šećera, to ulje, pa šta to, to je da umre što pre, ne razumem. Samo polako, mi imamo bolje od vodke, mi imamo komovicu, bez šećera, lozovaču, bez šećera, još prepečenicu, bez šećera. I mi to kad izmešamo, to je još bolji efekat. Dokazano, ako kap alkohola kanete na ćeliju raka, ubije je odmah. Međutim, da je to tako prosto, nijedan alkoholičar ne bi imao rak. U čemu je ovde fazon? On za 2 sata, pošto je najveći žderonje u organizmu, ogladni. Za sat jedan koliko niste pili vodu, ožedni. Kada vi progutate ovo hladno ceđeno suncokretovo ulje sa votkom ili nešto od ovih naših, on nanjuši to i upije kao sunđer i sam sebe ošamuti ili delimično, kako se zove, i ubije deo kancera. To se koristi 3 godine, sad da ne davim kako to ide detaljnije. Posle toga primenjujete ne dijetu po Brojsovu i po Maji Volk, nego Bogdanovu dijetu. Bogdanova dijeta se sastoji od toga da posle pola sata jedete šunku, slaninu, kobasicu, čvarke, švarglu, leba, masti, puno masne sireve. A u podne kad vas žena ne kontroliši... Prvi put da mi se svidi dijet. Od sada na Bogdanovi dijet. To su koristili ljudi koji su moje ovo primenjivali. I evo svi smo, Bogu hvala, živi i zdravi. Šta se dešava? Ovo je u 4 sata obamro. Možemo da se smemo, ali opet on je obamro i za to vreme vi dižete sebi imunitet onim što ste od uvek voli da jedete. A u podne je vrlo bitno, neka me izvunu ovde prisutne dame, kad pobegnete od žene da vas ne kontroliši, te odete na škembiće, na glavu u škembetu, nogice u saftu, gulaš i paprikaš. Ide mi voda. Nataša, vi ste hteli da se... Ja sam htjela da se ubacim ovde. Ranije, na selo, znači, eto, evo da kažem 100 godina, neka je i 50 i 80. Znači, kako su stari živjeli? Čuvali su svinje, jagnje, sve su jeli kućno. Nisu imale ulje suncokretovo, nego su koristile svinjska masa. Znači, sve su pržili u svinjsku mast i su bili mnogo zdravi i mnogo, da, znači pravili su sapun, moja baka sam pamtila da je pravila sapun od svinjska mast
i živu sodu. I ona se kupala. I ona se kupala. Kupali smo se i prali sa svinjskim sapunom i bili smo čisti. Znači, kreć su koristili za slatko, onda u oštarke drva. Pa slatko, kad praviš od šljive, od smokve, od sve staviš prvu krećnu vodu pa napraviš slatko. Znači, drvo, koje je voštarnik, oni se stebla mazaju sa krećom da bi se ne bi razbolili ili bilo što. Znači, u stara doba su stavljali kreć u bunare da bi mogle ta voda da je koriste, pošto tad nije imalo ispitavanje na voda, da li je ta voda za pijenje, za jelo, za bilo što. Oni su stavljali kreć u bunar i koristili tu vodu. Ja sam posle, ko zna koliko godina, saznala i izlečila se putem starečkim lek, krećnu vodu, koja nema efekt lošeg. Znači, možeš samo da iščistiš organizam i da izlečiš bilo koju bolest. Isto mi se neka žena javila koja je bila bolesna od kancer. Kaže, imala sam psorijazu. Kaže, i krećna voda mi pomogla, kaže, i za kancer, i za psorijaza. Sad mi tražu u Makedoniju krećnu vodu i ljudi koji imaju psorijazu. Tako da, krećna voda je isto bazna sredina koju čisti organizam. I kad sam bila tu oko Boga, Bog je hteo da mi ostanemo, da se mi izlečimo. Vajda je On nas odabrao, da mi budemo ti koji, eto, možemo da pomognemo ljudima. Jer to moraš da imaš u sebe. Treba da imaš dušu da prihvatiš nekog. Da radiš sa ljudima je mnogo teško. Tek da im daš ljubav, da im daš... Znači, ne znam, ja sam 24 sata sa svih ovde. Znači, uteha, bilo šta, znači, za bilo šta, ja sam, moja ruka je uvek tu za njih. Znači, 24/7 sam za mojih, oni mojih, koji su hteli da se leče sa moju krećnu vodu. I piju krećnu vodu i ja sam uvek... I druži se sa vama. Da, da, da. Pa i to je privilegija i to je lekovit. Uvek. Samo sam htio nešto malo da dopunim. Ako me bude nauka uopšte zapamtila, zapamtit će me kao čoveka koji je epohalne stvari postigao metodom štapa i kanapa. Mali vas. A kako ste mislili izdržine drugačije? Ova dečija igračka leči kancer. Pola od creva za kanalizaciju leči kancer kostiju. Pa da ima tako blesavog čovjeka da je to primenuo, da je to uspješno? Samo u Srbiji, moj Bogdane. Samo u Srbiji. Vi ste nam ovde, u principu sve su ove priče negde pošle od nekog samoizlečenja. Međutim, vi ste, Nataša, jedini dozvolili, izvinite Milena, dozvolili sebi da predate svoj život, i to kao majka jako malog deteta, da predate svoj život u ruke nepoznatog, zaista nepoznatog, ali sve nam je nepoznato, i CT nam je nepoznato, sve nam je polako, lagano upoznaješ. Da li je bio trenutak kada ste posumnjali? Ne može da ide od početka sve na bolje. Alen kaže i sam, ja nemam čaroban štapić. Ste se prepali sa čim se igrati? Ipak je to vatra. Nisam se prepala, zato što sam, urađene mi dve operacije. Davljenik se uvek hvata za slamčicu. I ja kad sam prvi put otešla kod Alena, sam njegov pristup, on je meni isto rekao, ja što mogu, mogu, što ne mogu, ne mogu. Ja sam ipak pokušala i verovala mu i verujem mu i verovat ću mu. A od ove ostale ekipe, kako vam se čine ovi naši gosti danas? Pa, svako... Verujete i verovat ćete, jel? Normalno. Kako su se naši stari ljudi lečili nego pomoću trava i ostalo, tako da... Naši su se lečili prvenstveno hrišćanskim postom. Od 365 dana 276 su postili. To gladovanje zapravo jeste zdravlje, jer to vreme dato za samoobnavljanje, znači i ozdravljenje i samoisceljenje. Prvo hvala vam na hrabrosti. Alen je prvi dokaz da je za sve ovo zaista potrebna negde hrabrost, i opet očekujemo i kritike, i sami nismo nikada načisto sa... Neka oni kritikuju, mogu da kritikuju samo i da pričaju o čovjeku koga upoznaju. Kad budu upoznali mene i moj rad, ja i predlažem državi Srbiji da malo otvori vidika, kao što je otvorila Makedonija samom legalizacijom prirodne medicine ulja od kanabisa, kao što je legalizovala Hrvatska, Slovenija i mnoge druge zemlje, izbor na pravo liječenja
ne treba sujeta da radi, nego da svi zajedno pokušamo da pomognemo ljudima, ništa drugo. Dakle, ove emisije svi rade pre svega da se na razbijanju predrasuda, a sve ostalo je stvar vašeg raspitivanja, učenja i odluke. Oni postoje, bave se ovim čime se bavi, nisu od juče, tačnije stariji su od svega ostalog na šta smo upućeni. Prijatelji, ove emisije su Medela i Herbafast, ovo je takođe na biljnoj bazi, zato im i verujemo i nema kontraindikacije, zato im i verujem. A štrudla ima kontraindikacije koje se vide po meni, od konfekcijskog broja do broja, ali šta ćete, umerenost u svemu. Hvala vam puno što ste bili iskreni, hvala vama što ste gledali emisiju Posle ručka, ostanite u Skepi televiziju, nastavku Telemaster i Slađana Letinčića. Mi se vidimo u ponedeljak u isto vreme. Prijetno.